Dobar dan, dragi prijatelji, evo nas na povratku iz Valjeva, da ne kažem baš grada Bijeloga, pošto nije sad u ovom sumornom ambijentu baš Beograd, ali zadovoljstvo je uvek doći u Valjevo, kad naravno uvek je zadovoljstvo doći u grad u kojem imate nekog prijatelja s kojim možete malo da se ispričate, sukobite mišljenja, nekad se i posvađete, a onda odete u kafanu i odvalite se od ića i pića i onda se sve to zaboravi. Ali dobro, to je sad možda i manje bitno. Trenutno imam zadovoljstvo da pored sebe imam dve dame. I onda smo kao malo razmišljali o čemu bi mogli da pričamo, recimo sad u kolima, dok se vozimo nazad ka Beogradu. I kao jedna od nekih, nećemo sigurno o politici, pošto ja o politici ne volim. I naravno jedna od tema koja se naravno nekako najlogičnije nametnula su muško-ženski odnosi, ili ajde konkretnije možda da pričamo o instituciji braka. Braka, ne mraka. Sad smo i to sa tim mojim prijateljem isto pomenuli, to njegova je neka vizija da je brak institucija koja definitivno odumire, i čitao je neka istraživanja šta će sve nestati, recimo, u narednih 10 godina, 20, koliko god. I naravno, brak kao institucija se tu pominje kao jedna od tih stavki koja će neumitno nestati. Ja tu naravno imam neko svoje mišljenje, kao što i o svemu imam neko svoje mišljenje, a i moje sagovornice imaju sličan profil mentalni kao i ja, tako da i one imaju o svemu svoje mišljenje i ne libe se da ga iznesu, tako da evo, sad ćemo da radit ćemo ovo na no-name bazi, čisto eto da bi mogli malo više da se opustimo i pričamo onako stvarno ono što stvarno mislimo, tako da neće biti nikakvih, da kažem, prepreka u tome. E sad ne znam, evo ja možda da napravim jedan uvod, mislim da je ovo već bio uvod, ali sad uvod nakon uvoda. Ja, evo juče sam otišao kod jedne moje jako drage prijateljice, bivše koleginice, i nešto sam im banuo onako u kuću, i zateko ih oboje kod kuće, nju i supruga, sin im je bio negde na škole ili gde god, i onda smo imali tako malo mogućnost da se opustimo. Popričam, oni su mi jako drag par, ona je poreklom iz Kragujevca, odnosno okoline Kragujevca, on je iz Majdanpeka. Gde su se našli, kako su, neću sad ulazim u to, ali sam retko sreo par koji je toliko, kako bih rekao, komplementaran, toliko se dopunjuju, toliko imaju međusobnog poštovanja jedno prema drugome, da to stvarno, čak i kada, kažem, svoj brak poredim sa tim, nisam siguran da smo dostigli te standarde, iako ja i ovaj moj, ne mogu da kažem, prilično je dobar. Ali oni su, ja mislim, ipak otišli klasu iznad, i koliko je samo zadovoljstvo kad vidite tako dvoje ljudi da se tako dobro dopunjuju. Pričali su meni sad anegdote koje ilustruju to koliko se u stvari oni nadopunjuju i jedno drugo podržavaju i tako dalje. To je stvarno, mislim, retkost u Srbiji. I u svetu generalno. Ja već sam u jednom od mojih prethodnih videoklipova izneo onu svoju teoriju da čovek realno ne bi trebao da se ženi pre 35. godine. Mislim, i muškarac i žena. To sad jeste malo problematično sa aspekta poroda. Mislim, moglo bi da bude problematično, ne znači da jeste. Ali sa 25 godina ako se oženite, evo tako to da formulišem, mnogo je veća verovatnoća da ćete se zajebati nego ako se oženite sa 35. Ili udate. To je moja teorija, ne mora da bude tačna, ali eto, ja se nje držim, mislim držim. Ja sam to iskustveno na neki način došao do nje. Ne bi mi bilo zgoreg da mi je neko to rekao ranije, ali nije loše ni što sam sam platio, mislim platio, nisam ja platio ne znam kakvu cenu, ali što sam eto sam došao do tog zaključka. Pa evo da možda da konsultujemo moje drage prijateljice šta one misle na tu temu, ne znam evo koja će prva da nešto kaže. Pa ne znam, ja mislim da nema pravila. Ja sam od onih što se mnogo rano udala bez mozga, i kad saberem i oduzmem, sve je
i nezahvalne. Ovaj, ja jedino ne kapiram kad se drugi i treći put ženi, to je negde moja dilema. To baš nikad nisam uspela da skapiram. Ljudi kažu, uvek misle da je to tad, to je pravi put, tad je taj ili taj, ali baš ne znam ko sad da se pojavi za drugi put. Ja moram da kažem, ups, na ova, dobro. Ti si drugi. Da. Aha, e pa eto, pa odlično, nisam ni znala, ajde onda ta mano odgovori. Ovo pa, slučajno ispala. Dobro, ja mislim sad, da, ajde, da se ja nadovežem, pa će onda još ovaj, da nastavim na tu temu. Da, ja sam ovaj moj, da kažem, brak je drugi. Jer prvi mačići se pretpostavljam na ovaj, i konačan, mada kao što kaže jedan moj prijatelj Španac koji je onako malo stariji, kad kažem malo stariji od nas, to znači da već ima jedno 70-ak i ako ne 80 godina, ma 75 godina recimo. Mm-hmm. On uvek kad predstavlja svoju suprugu, on kaže this is my current wife. Mislim, to mu je prva, da, prva je jedina supruga, ali dalje je zove my current wife. Tako da uvek ostavlja prostor da ne mora da bude i ovaj, konačna. Šalim se, ja iskreno tako sam imao, da kažem, ili sreću ili šta god. Nisam ja, meni je prvi brak bio skroz ok, sad ne bi ulazio u razloge zašto je se završio i tako dalje, ali sa bivšom suprugom sam u sasvim korektnim odnosima. Ne viđemo se, ali kad ima potrebe da se zbog nekih administrativnih stvari vidimo, to su sasvim korektni odnosi, tako da... Ali mislim da je to do ljudi, ako ste vi korektni bili celog života i ta druga osoba isto, onda ne vidim zašto bi razvod braka onda to narušio, mislim. Opet ne ulazeći u razloge konkretni zašto je sad do toga došlo, to je moje mišljenje. A evo sad možda gospođica B da kaže svoje, svoje neko mišljenje o tome. Ona sad ima treću situaciju potpuno u odnosu na nas dvoje, ajde, ako se ja dobro shvatio. Da, da, da. Ne znam kako ste vi, Đorđe, shvatili, ali... ali ja čvrsto verujem da za... ja onako verujem u ljubav, znaš. Verujem u ljubav, za nju dajem sve! E, da, baš verujem u ljubav, da. Ja verujem u ljubav i cijenim da za ljubav između dvoje mladih nije važna formalizacija. Dobro, za mlade, ajde pusti mlade, nego za nas, šta bi bilo? Pa za nas duho mlade, za nas duho mlade. Nije prosto neophodno formatirati u tu zajednicu braka ako pričamo o toj dimenziji ljubavi. A ako pričamo o nekom onom ekonomskom, da kažem, zajednici, ekonomskom povezivanju, onda ne znam, nisam ja prava osoba za... Pa dobro, ja, ajde, možda nisam dovoljno precizno definisao, ja bih pod pojmom brak ovde, malo bi ga šire shvatio, nebitno da li je formalno se, da kažem, ozvaničio ili nije, ali da kažem, jedno partnerstvo između muškarca i žene, ne bih sad da ulazim u ova neka hibridne varijante koje se pojavljuju po nekim liberalnim zemljama, nego konkretno, znači, partnerstvo muškarca i žene na dugi rok, eto, tako bi ga ja definisao. Partnerstvo između muškarca i žene na dugi rok, svakako. Dobro, dobro, znači, u principu, ne znam, sad onda mislim da smo se oko jedne teme složili, a to je da je... Da smo duho mladi. Da je čovek, da, to je apsolutno broj jedan, a da je čovek, da kažem, društveno biće i da... Što bi rekao, beše Njegoš, jedna slamka među vihorove, odnosno mnogo je lakše proći kroz život u partnerstvu sa nekim na koga možete da se oslonite i u dobru i u zlu. Pod uslovom da to ne naruši vaše lične slobode do nivoa koji vi ne bi mogli da istolerišete, da kažem, ajde da to tako formulišem. Znači, po meni je isto bitno da u tom braku ili tom partnerstvu u zajednici razumevanje između dva supružnika ili partnera bude tako da jedan drugom ne narušavaju slobodu, jer je sloboda po meni ipak iznad svega, sloboda nema cenu, to je moje mišljenje. I ima još jedna stvar koja nema cenu, a to je merak, ali ja zbog te moje filozofije sam platio mnogo skupu, više puta u životu mnogo skupu cenu, tako da ne bi to savjetovao mlađim ljudima da se drže te krilatice da merak nema cenu. Ali sloboda definitivno nema cenu, to samo ljudi koji
su bili zatočeni na bilo koji način, duhovni, fizički, mentalni, ono, znaju o čemu pričam. Onima kojima je sloboda data rođenjem i nikad nisu imali ograničenje po tom pitanju, oni ne mogu da shvate. Ali to je tako uvek. U svim sferama života, ako vam je nešto već, da kažem, Bogom dano, vi to ne umete da, mislim, ne znate da cenite, realno. To je neka moja filozofija. Samo da napravimo distinkciju između slobode i privida slobode. Jer je, na primjer, i ptica slobodna, da mora da leti. Pa mi se čini da je u braku, pa ne mora, kokoška recimo ne leti. Ali moram da letim. Ne pričamo o toj slobodi. Sloboda izražavanja svog mišljenja, sloboda odlaska u kafanu s prijateljima kad vam se ide u kafanu, a pod uslovom da u tom trenutku naravno ne postoje urgentne porodične obaveze koje treba da ispunite i tako dalje. Mislim, to je nešto što... Evo, dođe smo do sela Nepričava, to je jedno od onih primjera, kad smo bili klinci, bar ja kad sam bio, pošto sam malo stariji, bila je ona serija Priče iz Nepričave. I mi kao klinci nismo verovali da to selo stvarno postoji. Da li je selo, da li je mestašce, da li je varošica, ne znam, ali pretpostavljam da je selo. Ali evo, sad potvrdi smo, makar ova tabla ukazuje da to selo stvarno postoji. A inače, na dolasku u Valjevo smo se dotakli one jedne teme koje sam pomenuo pre neki dan u jednom od svojih opet videoklipova, a to je priča o dva grada u Srbiji za koji su verovatno svi čuli, ali niko nije siguran da oni stvarno postoje, jer niko ne zna, niko od ljudi ne zna nikog drugog koji je ikad bio u tim mestima. Osim baš stanovnika tog, da kažem, tih mesta, ako stvarno postoje. I jedno od tih mesta koje sam pomenuo je bila Koceljeva i evo moja prijateljica pored mene mi je upravo pričala kako ne samo da Koceljeva postoji, nego i postoji jako dobar dvorac, odnosno wellness centar ili šta već. Wellness Ivanović. Evo. I ja sam se zarekao da ćemo da ga posetimo, možda čak koliko, nećemo sad pošto žurimo nazad u Beograd, osim ako se ne dogovorimo drugačije, ali prvom prilikom ću to posetiti, pošto sam ja čovjek veliki ljubitelj wellnessa, u stvari konkretno spa centara, ajde, wellness je malo širi pojam. A drugo mesto tog tipa za koje sam se lično uverio da postoji, opet sam ga sad zaboravio kako se zove, a zove se... Znači, ono mesto pored koga je ona čuvena pećina, Ceremošnja i druga koja se zove Ravništarka, a mesto se zove, kako mi uvek stane mozak, nije Kaona, nego bre... Dobro, nebitno, sjetit ću se, pomenuo sam ga tada u tom videu, tako da koga interesuje može da pogleda. Eto, za to drugo sam se lično uverio, za ovo, za Koceljevu, ovo mi je prijateljica koja, da kažem, prilično bezgranično verujem, također je potvrdila da stvarno postoji. Tako da je ta dva mita, ta dva mesta za koje se bilo sumnjalo da uopšte postoji, su razbijena. Mi smo sad neka vrsta Mythbustersa. Dobro, Čačanine, ne moraš da čekaš bre 5 minuta da bi na MP prošao. Dobro, pošto smo ovaj video sad malo odužili, ovdje ćemo ga prekinuti kod izlaska na autoput, pa ćemo sad da se dogovorimo koja će nam biti sledeća tema za bistrenje, a da ne bude politika, a verovatno neće biti ni sport. Tako da do tada vas srdačno pozdravljam.